On nikoga nije dirao ovde. Bio je kulturan i povučen. Svi smo u šoku. Dolazio je skoro svakodnevno, sedeo tu i popio pivo. Često sam. Dolazio je i sa majstorima koji su mu radili na kući. Za njega ovde svi imaju samo reči hvale. Opšti je šok kada smo sve pročitali što se piše o njemu. Kaže Olga Srećković, je radnica u prodavnici koja se nalazi na svega nekoliko stotinak metara od kuće Erika Lamersa, Belgijanca koga je kragujevačka policija uhapsila po Interpolovoj crvenoj poternici. Čime se bavio i kako se krio ozloglašani belgijski pedofil? Koje bandi pripada? Kako je varao komšije koje nisu bile svesne da i samo komšijski zid deli od pedofila sa Interpolove poternice za kojim traga cela Belgija? Kako je raskrinkan Belgijanac zver? Pitamo Mladena Radulovića, Iliju Životića ovoga jutra, a na telefonskoj liniji je upravo prvi komšija ovog čoveka, o Belgijanca. Dobro jutro. Dobro jutro. Hajde da krenemo odmah od komšije. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, samo izvinite, molim vas, ime i prezime, jel može? Može, Trajko Vasiljević, Crko Kosmare. Trajko Vasiljević, ja oprostite, molim vas, što nisam zapisala. Trajko, mi smo se juče čuli vezano za ovu priču. Hoću da mi ispričate ono o čemu smo pričali. Dakle, kako vi poznajete ovog belgijskog pedofila? Gde on živeo? Jeste li dolazili u susret sa njim kada odete do prodavnice? Generalno, prvo što vam padne na pamet kada vam kažem da je pored vas živeo ovekovečen belgijski pedofil sa Interpolove poternice. Ova, on je živo svoje kupio, ovde je ovdje svoje kuću kupio zajedno sa svojom suprugom, zove se Sabil, ona je Marokanka, živi i ona u Belgiju. On je došao, ja ga znam, pre 6-7 godina, upoznao sam jedna firma, tamo sam radio kod Italijana i noći sam nas stopirao, on mi povezao. On je poslao moje kuće 1 km dalje gore, gdje živeo kao i mi ovdje kuću gore, ko svi je. Ovdje komšije, i tako je to napredalo. Ja sam radio kod njega, uvek mi plaćao, sve u redu, radio kod drugi ljudi, strugao daske, radio kajle, trao kajle za Belgiju, radio, sad u zadnje vreme, prvo neke pčele teraju za Vojvodinu, ima kolega se zapužio iz Kragovca sa pčelama, ima kolegu iz Banjevca, što se druži, sve sad tako sve on je kao... Kakav je on bio prema vama? Jel, kao komšijama? Jel je pričao? Jel bio druželjubiv? Jeste, ljubiv. Stvarno, nisi možemo čuješ neku reč, bio kulturan, doviđenja, prijatno, izvinite. Stvarno, nisi mogo niko da ga da kaže, nešto da kaže loše za njega. Išao i na svade, i na sarani. On je već tu 10 godina. 10 godina već živi tu blizu vas? Pa da, u njegove kuće. A njemu je žena Marokanka, je li tako beše? Da, da, ona ima tamo kuću u Belgiju i tamo živi u svoju kuću ona, oni su venčani, decu nemaju i tako se ja znam. Da, nemaju decu, dobro. Ostanite na telefonskoj liniji, hajde da čujemo, evo Mladene, ispričaj nam kako je ovaj slučaj došao do javnosti. Taj čovjek, Erik Lamers, je samo 10 dana pred hapšenje legalno potpuno ušao u Srbiju, došao je verovatno avionom, on je prošao pasošku kontrolu, nikakvih problema nije imao, lagano je ušao u Srbiju. Međutim, posle 10 dana Belgija ga je stavila na crvenu poternicu Interpola i on je ekspresno po nalogu tih belgijskih vlasti uhapšen od strane naše policije. Ovde i dalje imamo slučaj, da kažemo, takozvanog, ono što je postala floskula, mirnog komšija iz kraja, kad kažu bio je dobar čovek, uvek bi se uljudno javio, to sve na kraju, opet moramo da se setimo one čuvene Borine pesme, Borinog stiha od Bore Čorbe, dobar čovek svako večer zarije ti nož duboko, za večer uši seče, za doručak vadi oko. To je bukvalno taj, ne znam da možemo kreći čovek, to je kada smo saznali šta je on sve radio, gde je sve bio i zašto je sve bio optužen, reč je potpuno jednom monstruoznom biću, čoveku koji je bio optužen za pedofiliju, silovanje maloletnica, za višestruka ubistva, za kriminalne djelatnosti, zbog čega je robio 15. godina, ali nažalost vidimo da su belgijske vlasti, znamo da je tamo na zapadu zakon malo popustljiviji i malo lakši, on se ipak našao na slobodi, nastavio sa kriminalnim aktivnostima, jedino ono što ga je vadilo od daljeg izdržavanja kazne jeste nedostatak dokaza.
Šta reći o čovjeku kad pomenimo samo da je pre 10-15 godina zajedno sa svojim ocem silovao jednu maloletnu devojku. Eto, isti čovjek. Jeste li znali ovo, gospodine Trajko? Ne, smo to znali uopšte, nisim. Prvi put sačujem to, sad to piše po novinama. Ja neću da manje prije neko hlosta priče. Da. I koliko je često on izlazio iz kuće? Pa bre, on je non-stop gdje je bio po narodu, ovdje u velikim krčmarima, malo krčmare, išu u Kragovac i igrao soni tenis. On je bre, kad je bilo korona, on je bio u Belgiju celo vreme, ne znam, kad je u Belgiju, celo vreme bilo kad je bilo korona. Kad se već pustilo ovamo, on je svoja kola bio stavio u Timeša tamo u Rumuniju, gdje to kaže. On je došao direkt iz Belgije u Kragovcu, kad se opustila korona, vama se da može doći. Pa je bio tu celo vreme, radio sve ko mi što radimo u kući. Pa je posle s ovim njegovim kolegom što rade pčele, trebali su za Vojvodinu, pa su tamo ostavili pčele tamo na sunčokret. I on je posle tamo prešao preko Rumunije i doterao svoja kola ovde. Aha. Kažite, Ilija. Problemi sa pedofilijom u Belgiji i Holandiji traju mnogo duže nego što se kod nas priča o pedofiliji. Problemi kod njih traju, može se reći, skoro 100 godina. Oni su još 60. godine pokrenuli jednu nevladinu organizaciju koja je pokušala da legalizuje pedofiliju, odnosno ona je promovisala seksualne aktivnosti sa decom iznad 12 godina. Da bi to preraslo 2006. godine u političku stranku. Oni su u Holandiji registrovali političku stranku 2006. godine koja se zalagala da se izmeni zakon i da se dozvoli seksualno opštenje sa decom iznad 12 godina. Iako su osnivači, neki od osnivača te stranke bili ljudi koji su upravo i u Holandiji i u Belgiji bili osuđivani za pedofiliju. 2012. godine je pokrenut jedan postupak od strane drugih nevladnih organizacija koji se bave zaštitom prava deteta da se spreči registracija te političke stranke. Međutim, najviše sudsko telo je ipak dozvolilo registraciju te stranke. Tako da, njihovi zakoni su dosta liberalniji što se toga tiče. Naravno, ja to ne podržavam ni kao otac, ni kao građanin Republike Srbije. Ja sam protiv toga, ja sam za što strožije kažnjavanje. Mislim da i kod nas zakon treba se dosta pooštri. Mi imamo kaznu zatvora od prošle godine koja je propisana smrtna kazna ukoliko pri opštenju sa maloletnim licem dođe do smrtne presude, a inače kazne za ta krivična dela po članu zakona 178 do 181 su od 3 do 15 godina. Gospodine Trajko, kako je raskrinkan Belgijanac pedofil? Vaš komšija. Nisam da to razumio. Kako je raskrinkan? Kako se saznalo za njega? Kako ga je policija uočila? To ću pitati vas opravo njega. Pa, normalno je bilo. On je išao kad dođe otud, ja mislim da dolazi iz Belgije, on se prijavio se uvek u rašku miliciju. Normalno se ponašao, niko nije mogao da se oceni prema njemu i da je nešto loše, da kažem iskreno. Dakle, on je bio komšija za svaku pohvalu. Da, evo, deci su dvosve četvrte novine kako dolaze pogode po kraju, po selima, mislim da priča ono normalno kao što je bio. Hvala vam puno na uključenju. Sljedeći koga uključujemo jeste novinar koji je prvi došao u posjed materijala koji ste vidjeli, koji ćete opet vidjeti kako izgleda kuća tog Belgijanca pedofila obrasla u šiblje. Sad ćete ponovo to pogledati. To je novinar koji je snimio te fotografije, slikao fotografije i snimio snimke i poslao svim medijima u centar.rs sajt, glavni odgovorni urednik tog sajta, sada ćemo ga uključiti. Alen Pijević, gospodin Alen Pijević, tako je, novinar i glavni odgovorni urednik. Dok njega čekamo da se javi, da nam kaže kako je došao u posjed ovih snimaka, kako je raskrinkan ovaj pedofil, kako policija... On je raskrinkan na taj način što je belgijska policija došla do novih dokaza proteklih godinu dana, znači on je višestruki povratnik u teška krivična dela, jednostavno su se pojavili novi dokazi iz belgijska policija. Znalo se da je on je legalno ušao u Srbiju, on je pasošem došao ovde, znalo se odmah u sistemu Interpola, znalo se da on u Srbiji, policija naša ga je veoma brzo našla, znači nemamo puno stranaca u Srbiji, naročito nemamo Belgijanaca koji su u srcu Šumadije i samo nekoliko sati naša policija ga je odsirala. Interesantan je ulaz, pogledaj Mladene, zajedno prokomentarišemo. Da, to samo govori o tome, znači opet ovo što pričamo, to su sve operativni podaci, podaci belgijske policije i podaci iz belgijskih medija. Međutim, kada vidimo ovu kuću koju zaklanja, znači visoko šiblje, visoko drveće, može da ukaže na to i može da nam padne na pamet jedna jeziva istina da je možda on
u toj kući također provodio ta krivična dela. Vidimo da reč o silovatelju i pedofilu, tako da treba da se zapitamo da li se, ne daj Bože, nešto desilo sa našom decom proteklih nekoliko godina dok je on bio tu. Znamo da je on već jedan put uhapšen u Srbiji, to je bilo 2012. godine, tada je isporučen Belgiji. Bilo mu tu je suđeno, međutim, opet je zbog navodnog nedostatka dokaza pušten na slobodu i kasnije ponovo došao u Srbiju. Tako da, mislim da policija Kragujevačka mora da istraži sve te radnje, da vidimo šta je on radio, da li je možda, šta je možda nekom nudio, znači da, da li je dovodio neke prijatelje, komšije. Zanimljivo je to da tokom svih ove godina nijedan komšija nije rekao da je s njim popio kafu u njegove kući. Znači, praktično niko nije ušao u njegovu kuću. Tako da sve to može da aludira na neke možda zastrašujuće scene koje bi mogli da se pojave u njegove kući i mislim da bi bilo dobro da policija sve to obelodani, da pokaže snimke iz tog objekta u kom je on živeo kako bi se konačno razrešila misterija i da vidimo da li on i šta je tamo mogao da radi. Ima Europol, ima jednu, izvinite, prekidam. Europol ima jednu fantastičnu akciju, a to je na sajtu Europola možete da okačite detalje iz ove kuće i ti detalji se prikazuju milionima nezavisnih istraživača svuda po svetu. Ukoliko neko prepozna bilo koji detalj iz te kuće na nekom sajtu koji se bavi dečijom pornografijom, mi ćemo dobiti dodatne informacije. Jer ne zaboravite da ovo je sada ipak 21. vek. Najveći broj pedofila biva otkriven, najveći broj pedofila svoje žrtve vrbuju upravo preko društvenih mreža i preko tajnih chatroomova na dark webu. Upravo prošle godine i ove godine su neki naši momci odavde učestvovali zajedno sa pripadnicima Interpola u razotkrivanju jedne veće grupe pedofila, njih 70 je bilo otkriveno, pre svega zahvaljujući Stevi Đokiću i njegovom centru za bezbednost DBA i još nekim momcima. Tako da potrebno je uraditi što pre veštačenje njegovih elektronskih uređaja koji su nađeni prilikom pretrasa te kuće, znači tableta, telefona i kompjutera. I neophodno je što više razgovarati sa žiteljima okolnih kuća i okolnih mesta, da li je neko primetio neko neobično ponašanje kod svog deteta. Jer znate, deca to ne umeju da sakriju. Deca se uglavnom kad su žrtve pedofila povuku u sebe i budu ćutljiva, trpe takve stvari i vrlo, vrlo često ostaju takve stvari neotkrivene. Zato što i porodica sama kada sazna, ona nerado o tome govori. Nama je najteže doći do ljudi koji su spremni da izađu na sud i da ispričaju te mračne detalje, jer ipak je to nešto što je izuzetno neprijatno za članove porodice. Kada pričamo o psihološkom stanju tih pedofila, 90% ljudi, pa evo iz priče komšija koje smo sada uključili, čujemo da su to bili ljudi za primer. Ja mogu samo ti kažem jednu informaciju, to je da bivši jedan ministar iz holandske vlade je sproveo jednu nezavisnu istragu u Holandiji i on je utvrdio da od U 20. i 21. veku nekoliko stotina sveštenika katoličke crkve je izvršio više od 10.000 krivičnih dela opštenja sa maloletnim licima samo na teritoriji te države. To toliko govori o tome da ovo je malo atipičan primjer pedofila, kao kuća, šuma, zatvoreno. Pedofili su uglavnom ljudi koji potiču, koji su bliski sa decom koja budu napadnuta. U najčešćem broju slučaja to su muškarci i ti pedofili su preko dana izgledaju kao advokati, kao biznismeni, sasvim normalni ljudi, a svoje mračne tajne kriju ta svoja četiri zide. Ova kuća kako je on zakupio ili kupio, ne znam šta je uradio, predstavlja ipak spoj tog pedofilizma, odnosno pedofilije koje se on bavio, ali i krivičnih dela ubistva koje je ranije radio i otmice. Aha, otmice? On je bio sumnjičan za otmice i za ubistva pre nego što je bio sumnjičan za pedofiliju. Povezan sa zloglasnom bandom ubica. Tako je. Ja bih samo vratio na ovo što Ilija kaže da se... Brabantske ubice. Brabantske ubice, da. To je jedna regija Brabant u Belgiji i oni su od 1982. do 1985. godine bili odgovorni za smrt čak 28 osoba koje su ubili u njihovim pljačkaškim akcijama. 28 im je dokazano. Tako je, da. A vjerojatno je bilo više. Mislim se čoveka kubi 28 ljudi. I evo sad kad Ilija kaže da znamo taj slučaj da smo pre 10 godina da je u Holandiji postojala inicijativa da se registruje stranka. Nažalost, vidimo da je registrovana stranka tih takozvanih pedofila koji se zalažu za opštenje sa maloletnom decom. Tako da, evo sada treba da budemo, jednostavno, to izaziva zgražavanje. Mi treba budemo svi zgroženi i dobro da se uzmemo pamet da se ovako nešto, ne daj Bože, ne desi kod nas za nekoliko godine. Namerno sam uključila komšije da ljudi čuju koliko je to dobro pretvaranje tih pedofila. Koliko je ta kamuflaža jako dobra. Znači, oni naravno, to im je, te kamuflažnje zavisi život, zavisi im
To je, da kažemo, neki instinkt tih ubica, tih monstruma, kako bi se prikazali svetu i sačuvali svoj život. Naravno, uveče bi se pretvarali u monstrume i radili ta teška krivična dela. Tako da neophodno je što pre da vidimo da li on ima počinio neka krivična dela u Srbiji i da se opet uzmemo pamet, ako nam se bude narednih nekoliko godina, pola decenije, narednu deceniju, servirala demokratija, da budemo dobro spremni da sačekamo taj zakon koji vidimo da, nažalost, je već usvojen u nekim evropskim državama i ne bi se čudio da možda to postane na nivou Evropske unije, što bi mogli naravno da prenesu u naše zakonodavstvo ukoliko se priključimo Evropskoj uniji na narednih nekoliko godina. Da, zato mi pričamo toliko o tome. Ovo je samo dokaz da ne postoji resocijalizacija kada se govori o pedofilima. Iako postoje neke ovde određene grupe građana koje su formirane radi zaštite navodno ljudskih prava, koje štite i prava čak pedofila. Ja sam držao jednu tribinu gde sam rekao da svaku sliku pedofila i svaki podatak o pedofilima treba ubaciti u sistem koji kontroliše Huawei kamere koje su postavljene po gradove smart kamere, kako bismo pomoću tih kamera uspeli da registrujemo koliko se neki pedofil približi bilo kojoj školi ili vrtiću. Oni su mene napali rečima, pa šta, on je odslužio svoju kaznu, on je sad slobodan građan. Mi moramo svima njima da doživotno izreknemo zabranu približavanja ustanovama gde borave deca i njihove podatke, njihove fotografije, da stavimo te Huawei kamere kako bismo mi preventivno delovali. Jer oni mogu da sačekaju, neće oni njih da sačekaju škola, oni će da sačeka na putu do škole. Tako je, ali oni pre nego što izaberu žrtvu, oni se uvek muvaju oko škole, oko vrtića, da bi izabrali neko samo dete koje samo prolazi nekim mračnim putem prema kući. I to su vrlo važne stvari. Doključimo potpuno tačno sve što si rekao. Uključimo kolegu glavnog i odgovornog urednika sajta ucentar.rs, Dragana Limpijevića. Gospodine Limpijeviću, da se čujemo? Čujemo se. Kako ste došli u posed ovih fotografija koje smo videli vezano za izgled kuće Belgijanca, pedofila? Mislim, već u mestini, da sam me da se naviže, pa sam slušao razgovor pažljivo oko pedofilije i celo. Znači, postoji jedan šokantan podatak, on je gotovo svakodnevno pio pivo u prodavnici koje se nalazi preko puta osmogodišnje škole. I to je jedan onako stravičan detalj, jer u toj školi, to je ta regionalna škola, kako sad objasnim, pošto se radi niz seoskih mesta, znači on je direktno gledao na to dvorište koje je 30 metara od prodavnice. Tako da, što je kolega, što je rekao gospodin, njihova recenzacija očigledno ne pije vodu. Inače, upravo smo dobili podatak da su preduzete velike bezbednosne mere u samom zatvoru Petrovcu, zato što zatvorenici su čuli da se radi o pedofilu i napravljena jedna bezbednosna procena od strane policijske uprave Kragujevac koja kaže da je njegova bezbednost ugrožena. Što znači da je on, gospodine Dragane, to znači da je on, upravo što je Ilija sad rekao, gledao svoje žrtve, možda potencijalne u budućnosti? Vidite, on se do te mere zamaskirao, što se tiče. Mi smo radili sijaci tekstova i sa lica mesta i razgovore sa preko 30 meštana. Znači, on je jednostavno ovde našao svoju bazu. I ja ne mislim da bi on ovde delo. Mislim, da radi se o bolesnim ljudima, u stvari, gde ne možete da predvidite da će onda eksplodira u ovom ili onom trenutku. Ali on kako je ovde vuko poteze, znači on je išao krajnje i dobronamerno, čašćavao ljude, predstavljao se. Samo je jednom čovjeku rekao da je nekada bio u zatvoru i da je služio svoje. Znači, ti znači 30 sagovornika. Znači, on je rekao, ja sam bio tamo, to je u nekom trenutku kad je popirvalo. Znači, i to je ono što je jedino ostavio trag u tom kraju da je nekada bio pripadnik grupe koja je ubila 28 ljudi. Inače, on sam je učestvovao u ubistvu sina i oca trgovaca dijamantima, zašto je osuđen doživotnom robijom, ali izašao posle 11 godina zatvora. To smo našli podatke u belgijskoj štampi. Dakle, on je bio optužen, je li osuđen bio za ubistvo trgovca dijamantima? Osuđen, zatvor, ali je izdržao samo 11 godina. Sad je to neka velika enigma. Inače, često išao za Belgiju jer je tamo primao socijalnu pomoć, neki 900 evra. Dobro. Pa je morao znati, tamo postoje zakon da se pojavlja jednom godišnje ili u tu pomoda na 6 meseci. Tako da je i tu išao stalno po tu socijalnu pomoć. A da vas pitam, da li ste uspeli da uđete u kuću? Ja ovu kuću zovem kuća smrti i strave i užasa. Kuća je bila zatvorena, pošto je policija iz Kragujevca izvršila uvid i oduzela je tamo kompjutere i to sve što je našla kao dokazni materijal.
u buduće istrazi. A policija je znači ušla, je li tako? Sam dobro razumela. Da, da, oni su izvršili pretres, kompletan pretres kući su izvršili posle hapšenja i to, koliko ja znam, to će biti predato Belgijancima. Sve taj materijal koji je tu zatečen i zapljenjen. Uh-huh, uh-huh. A kako ste vi došli, ko je vama javio za ovaj slučaj? Kako ste došli do ovoga, do ovih... Pa, da, kada je vest odjeknula, vi ste otišli to i snimili? Pa ne, to je bilo tragom da je... Uhršen po potrenici Interpoli, onda smo jednostavno ukucali na netu na Google i vidjeli u kome se radi. Hvala vam puno na ovom materijalu što ste poslali i hvala vam puno što ste između ostalog i meni poslali ovaj materijal. Samo još jedno pitanje, ako ste još uvek na liniji. Vezano za ovaj izgled kuće, evo ja ga gledam ovde da pokažem gledalcima šta tako. Je li ovo tipično za neko ko hoće nešto da krije? Ovaj ulaz koji je kao u kući Ivice i Marice, mene bar tako podsjeća. Koji je obrastao u rastinje, u neku travu, na ličnom mjestu, izvim što se prekide, na ličnom mjestu to izgleda stravično. Kuća se ne vidi sa glavnog puta. Uh-huh. A ne vidi se sa glavnog puta, dobro. Onda imate neki prolaz od nekih stotinak metara i tek onda vidite kuću. Inače, tu kuću on je kupio od čoveka iz Beograda koji je nasledio. E sad, on je pričao tu po selu da je to bilo prebijanje nekog duga, da je njemu neki Grk prodao tu kuću u stvari. I onda je tu, on je tu već 10 godina i što je vrlo bitno, on je renovirao kuću. Uh-huh. Znate, uh-huh. Renovirao kuću. Čak mislim, dobili smo neku neznanišnu informaciju da je od opštine Rača dobio dozvolu da radi taj pomoćni objekat koji se vidi na fotografiji levo od kuće. Znači, da je trebalo da proizvodi mediji da ga izvozi za Belgiju. Znači, on se potpuno živo, potpuno se utopio u sredinu, on se predstavio se kao biznismen, seljaci su dolazili kod njega, znači, čak oni ljudi ne veruju, mislim, ne možda veruju da je to. Ali niko u toj kući nije popio kafu s njim? Pa ne, dolazili su kod njega. Dolazili su kod njega ljudi. Aha, i u kuću? Da, ulazili su u kuću, tamo posebno ti majstori koji su radili, a imao i to neke kao prijatelje. Dobro, hvala vam puno na informacijama. U svakom slučaju dobro je što je uhvaćen pre nego što je došao u mogućnost da počini novo krivično delo pedofilije, jer Vuk dlaku menja, ali nikako i ćud. Sami tim što je on sedeo, kao što kaže gospodin Dragan Alimpijević, preko puta škole, to znači da je on negde podsvesno već motrio na narednu žrtvu. Jer šta će on ispred škole? Što bi bilo kod nas sedeo ispred škole kad smo školu odavno završili? A naravno, pedofili su svi povratnici. Pedofili su svi povratnici. Tu nema resocijalizacije, tu nema problem mišljenja. On kada izađe iz zatvora, samo je pitanje vremena kada će on napasti ponovo. Mi smo imali čak primere da pedofili koji dobiju izlazak na vikend, upravo na tom vikendu ili na tih 8 sati slobodnih koji dobiju, počine odmah krivično delo. Jasno. Da zaključimo temu, Mladene. Pa evo još jedno pitanje za preispitivanje možda krivičnih sankcija prema pedofilima. Bilo je ranije predloga za hemijsku kastraciju. Nažalost, znamo da Ustav to striktno zabranjuje jer ljudsko telo i organizam su nepovredivi, njihov integritet je nepovredivi i ne mogu biti predmet izvršenja krivičnih sankcija. Nažalost, imamo tu jednu ustavnu barijeru da rešimo to, tako da evo, slažem se apsolutno s Ilijom, da je potrebno napraviti registar, znači čipovati te ljude, čipovati škole, tako da bi elektronski sistem veoma lako može da utvrdi približavanje školi, bar da uradimo sve ka prevenciji toj zloj. I postavljanje kamera. Ja, postavljanje kamera koje bismo uneli podatke o svim tim pedofilima. Ja se zalažem za javni registar pedofila. Mi trenutno imamo registar pedofila kojom ima oko 300 lica, ali vi i ja tom registru ne možemo pristupimo. Isključivo može policija, sud, kada se pokrene neki krivični postupak. U Sjedinjenim Američkim Državama, kad hoćete kupiti stan u nekom kraju, vi odete u lokalnu policijsku stanicu i kažete dajte mi registar pedofila na toj opštini. Jasno. I prema tome vi kažete hoću da kupim stan, neću da kupim stan. A ne ovako prvi komšija Belgijanac pedofil ubica, ti nemaš pojma o tome. Apsolutno, ne vidim razloga zašto ništa. Mi to ne bismo implementirali u Srbiji, tako zaštitili našu decu. Hvala vam puno. Jedna dobra priča i hvala puno Draganu Alimpijeviću na materijalu koji je poslao za produženo vikend jutro na Happy-u. Govorili su Ilija Životić i Mladen Radulović. Ilija, da li da kažem kao narodni poslanik? Može slobodno kao narodni poslanik Srpskog patriotskog saveza, stranka kojoj ja pripadam, patriotska stranka. Mi se apsolutno zalažemo za prava i zaštitu sve dece u Srbiji. Hvala vam puno. Hvala svim akterima ove teme. A evo čime se bavimo u nastavku jutarnjeg programa. Vrlo interesantne dve teme sam vam pripremila. Slušajte koje.
Nakon što je dala čitulju za Gadafija, cijela Srbija priča o njoj, ličnoj medicinskoj sestri libijskog predsjednika, to jest čerke Libije, kako je Gadafi nazivao. Kakav je privatno bio Gadafi? Zašto je došao sa kamilama davne 89. u Beograd? Kakav je libijski predsjednik bio prema ženama i otkud Vesna Devinča i modna kreatorka Vladanka Celić kod Gadafija u Libiji? Saznaćete u ekskluzivnoj ispovesti lične medicinske sestre Muamera El Gadafija. Koju tajnu krije ružičasti komplet Jackie Kennedy koji je nosila u trenutku ubistva svoga muža? Ko su modni kreatori koji ulaze u spavaće sobe prvih dama i političara? Koje tajne o Jovanki i Titu su znali Mirjana Marić i Aleksandar Joksimović? Zna modni kreator Saša Milojković. A za koji minut upoznaćete Nadu Sekulić, ličnu medicinsku sestru Muamera El Gadafija. A u toj priči, kada sam razmišljala da nju dovedem, da ekskluzivno za jutarnji program govori ovdje kod nas na Happy televiziji, falilo mi je još nekoliko onih kamenčića da bi mozaik bio potpun. Pa sam pozvala i Vesnu Devinču i Vladanku Celić, jer sve tri su u jednom momentu delili istu sudbinu. Sudbinu Muamera El Gadafija. Čućete što imaju da kažu te žene koje su ga lično poznavale i lično sa njim pričale. Vesna Devinča je jedina i novinar koji se njim dva puta uradio jedan dug intervju. Pričat ćemo o tome i ugostit ćemo i Sašu Milojkovića koji zna sve tajne tog krvenog, tog pink kompleta Jackie Kennedy koji se i dan danas takav kakav jeste krvav čuva u Americi. Ali na koji način saznaćete za neki minut. Čekamo vas.